Naše gazdinstvo posjeduje u okviru gazdinstva farm svinja. Imamo čistu genetiku, francusku, i trudimo se ka proširenju proizvodnih kapaciteta. Farma je počela sa 25 krmača, da na današnji dan imamo 52 krmača plus 12 nazivnica koji su na čekanju za ulazak u farmu. Farmu smo opremili, naravno sestava nikad nije dovoljno. U svakom slučaju ova sestava su nam jako dobro došla, ali bih volili kad bi nas banke održale, da nam omoguće kompletan biznis plan da mi ispunimo, jer ta sredstva bi bila stvarno utrošena, pošto znamo da je situacija takva kakva jeste u našoj državi, da nedostatak mesa, nedostatak mlijeka i svega toga, ako se trudimo da idemo napred, pa bi to želeli i molili da nam banke izađu u susret, da budu povoljnije, jer naši projekti su mnogo, mnogo veći od ovih 500.000. U svakom slučaju, u gradu Subotice hvala za 500.000, jer znamo da su teška vremena i 500.000 nešto znači, ali smo mi sve spremne da uđemo u